Hey yo, Jim, man, won't you kick some of that, you know? You know how you do it, man. I veliki pozdrav svima kraljevi moji, dobrodošli u još jedan video na našem kanalu. Gde ste prvi kraljevi moji, ste mi dobro veseli, ne smijete da radite to što volite i nadam se da radite to. Šta danas imamo na repertoaru? Danas na repertoaru imamo moj motor, tačnije recenziju mog motora. Šta sam kupio, koje godište, levo desno, vamo tamo i te neke Alti generalije i naravno odradit ćemo posle jednu testnu vožnjicu. Pa ništa, da krenemo mi polako, da ne bih uvodio klip jedno 100.000 godina, pa počnemo od početka i jel te odakle se i počinje. Naime, šta imamo ovde od motora? Ovdje imamo od motora Kawasaki GPZ 500S. Tačnije, negde se zove Kawasaki Ninja 500, negde se zove GPZ 500S i tako dalje. Kao što možete vidjeti ovde ispred vas, tačnije na vašim malim ekranima, imamo naked verziju motora koja naravno nije fabrički nikad ni dolazila u naked formi, već je motor bio super sport. Tačnije stavit ću vam sliku ovde da vidite kako ovaj motor izgleda u izvornom stanju. Ovaj moj nije u izvornom stanju, već je aftermarket. Šta je rađeno na njemu? Znači, poskidani su svi oklopi sa napred i stavljen je ovaj aftermarket far, aftermarket brzinomer, aftermarket migavci i tako to. Znači, prednji deo je prepravljen. U pitanju je dvocilindrični motor od 500 kubnih centimetara po 8 ventila, tačnije po 4 ventila po klipu. Imamo 2 usisna, 2 izduvna na jednom, također 2 usisna, 2 izduvna na drugom, što znači 4 plus 4, 8 ventila. DOHC, japanski motor. Motor je, ko što možete vidjeti ovde, ubrizgavanje samog motora je u principu najprostiji ikada na svijetu napravljeni, tačnije karburatorski se motor napaja gorivom. U pitanju su dva karburatora koja, u principu znate kako već godine kad stisnu, tu krene da se kvari i da neće da ide i da se jebava i tako to. Međutim, ovi moji sad za sad vrše funkciju, ima tu i tamo nekad, pričat ću vam to malo kasnije u testnoj vožnji. I sve u svemu, to je u suštini to. Naravno, motor je vodno hlađen. Vodno ili vodeno, ja mislim da se kaže vodeno hlađen. Da, kao što smo rekli, dvocilindraš. U pitanju je motor koji je uparen sa šestostepenim manuelnim menjačem. Na ovom motoru je još zbuđen ovaj auspuh koji me iskreno i nervira i promijenit ću ga, tačnije skupljam pare da kupim drugi top. Želim da kupim Leo Vince ili neki drugi top koji će ići uz motor, znači da ne bude onaj Akrapović ko što jeste, jer motor bukvalno dobije užasan zvuk, bukvalno dobije zvuk kao što sam imao na mom skuteru, bukvalno tr. Meni se to iskreno nešto i ne sviđa. Kako izgleda fabrički ključ motora, evo ovdje možete vidjeti. Znači, ovo je fabrički ključ Kawasaki GPZ 500. Još su stavljene druge ručke na motor. Ali sam se umorio jako. Da, šta sam još htio da vam kažem? Da, motor je iskreno po savjetima mnogih, mislim ne po savjetima, nego po mišljenju mnogih, dosta izdržljiv. I odličan je za početnika jer ponovo ima 500 kubika, dovoljno je za neku malo žustriju vožnju, ali sam po sebi nije toliko eksplozivan koliko bi se očekivalo od nekih 500 kubika snage. Bukvalno, druže, dođem da snimam u pičku lepu materinu, prođe 1001 auto ovde. Znači za ne poverovati. Gume su u dimenziji, šta je ovo, 180/16, a pozadi su u dimenziji, di piše dimenzija, drug moj, da, evo ih, 120/90/16, znači 16-inčne felne sa datom dimenzijom guma, kao što sam vam rekao malo pre. Da, šta sam još htio da vam kažem, a da ne zaboravim, da, rezervoar motora je do facelifta, znači facelift je od 1994. godine do 2009. godine, a od 1987. do 1994. je
ovaj je pre facelift ili vam ovaj, znači okačit ću vam sliku pre facelifta, tačnije ovog ovde i facelifta ovde. Tako da možete ono vidjeti sami razliku i ono prosuditi koja je razlika u ta dva modela. Za ovaj prvi model navodno navode kvar, ali sam se umorio, majko draga. Navode da je kvar kod njega i tačnije bolna tačka magnet koji pravi struju, međutim to kod mene još se nije pokazalo kao problem i nadam se da neće da se pokaže kao problem. Dok je to na facelift modelima, tačnije na restyling modelima već rešeno i malo je lepši ovaj rep pozadi i sama plastika iskreno napred. Ništa, stavljanje šta je ovo, neka kao replika Koso Electronicsa, šta već. Jedva sam ga, znači, napravio da mi pokazuje brzinu, poprilično je tačan. I u suštini je, braćo, to što se tiče motora. Da, šta imam od ulaganja kod njega? Od ulaganja imam da promenim samo kvačilo, jer neće lepo da odvaja ponekad. Ali u suštini nije to ništa komplikovano jer imam već drugo kvačilo kući, samo čekam zimu da se rastavi sve to i da se odradi ponovo i da se proveri iskreno u kakvom je stanju motor. Da, napred imamo, ko što možete vidjeti, duple diskove, eto ih, i na motoru će se menjati, znači, migavci, ostaće ovako naked, samo ću promeniti far, stavit ću onaj sa prstenom u krug i sa dva sočiva unutra, a migavci će verovatno ići oni tanki LED koji idu impulsivno kako već i tako dalje. Hej braćo bre, u suštini je to. Ništa, ajmo da se bacimo mi polako na testnu vožnju, pa vam se javljam iz sledećeg kadra. I evo nas, braćo moja mala. U narednom kadru, kao što smo rekli malo pre, tačnije, evo idemo u jednu malo kraću test vožnicu, jer motor mi još nije registrovan, trebalo bi da ga registrujem ove nedelje, međutim vidjet ćemo kako će biti i šta će biti, jer se još razmišljam, jer jebi ga, ide kraj sezone, evo ga, više 20 i neki avgust, šta imamo još od sezone, šta je ostalo, septembar je eventualno ostao malo da se vozamo i to je to u suštini. Posle toga se završava, motori se vraćaju u garaže i nema šta tu da se više očekuje neko snimanje veliko što se tiče snimanja samog na motoru. Inače, nadam se da vam se zvuk trenutno na kamere, trenutno na snimku sviđa, jer kupio sam bubicu, ne snimam više onako partizanski sa onim slušalicama što sam snimao pre fazonu telefona. Imate klip kako sam se snalazio dok nisam imao mikrofon, pa pogledajte i taj klip, čekirajte ga, tu je negde na kanalu, vidjet ćete oprema kojom snimam. Da nastavimo, što se motora tiče, čuli ste neke generalije od motoru, da li sam to rekao, tačnije generalije o motoru. Motor je, što se mene iskreno tiče, u ovoj naked formi baš povozan, mislim u naked formi. Nekako, naked motor je, ne znam, meni je iskreno više univerzalniji od super sport motora, jer lakši je za obaranje u krivinama, dosta je pregledniji napred, tačno vidite otprilike gde vam ide točak. I da, nema onoga tank slippinga što bi rekao ja, mislim, šone sam, da se ne varam. I bre, braćo, znači, motor solidno ubrzava za svoju tu neku konjažu i za svoju kubikažu. Znam da za 500 kubika 60 konja nije ništa specijalno, ali bože moj, za mene kao početnika je ovo i više nego dovoljno. Iskreno, kad sad malo bolje razmislim, išao sam ja postepeno 50, 125, doduše skuter, pa sam trebao da idem na 250 i onda na 500. Međutim, sad postoji tu jedna krucijalna razlika u celoj toj priči. Imate vi 500 ili 600 kubika od
od 100 konja. Imate vi 500 kubika od evo kao na primjer moj motor od 60 konja i imate samo 100 kubika jači motor, znači imate 600 kubika od bubam 110, 110, 115, 120, 125 konjskih snaga. Razlika između ta dva motora je znači ono nebo i zemlja, bukvalno ovaj motor koliko je ono 60 konja, 120 konja je Yamaha FZR ili Yamaha R6 ili nebitno. R6 je R motor, jel te, ko što mu i samo ime govori, R6. I cela poenta priče je u tome da bih posle 125-ice nekome, da li bih preporučio 500 kubika? Da, naravno, preporučio bih mu 500 kubika, jer dobijete motor koji ima snage da potegne, brz je što god, znači ja sam ovaj motor vozio 180 na sat, što je po meni brzina i više nego, znači i više nego dovoljna za, jel te, za motor. Sasvim je korektan motor, nije nešto skup za održavanje jer možete sipati ulje koje god želite, od najjeftinijeg automobilskog ulja do najkvalitetnijeg ulja za motore, sve će znači gutati. Bitno je da je samo polusintetičko ulje, ja mislim da je neke oznake 15 V50 ako se ne varam, tako je nešto bilo za, znači preporučeno ulje za ovaj motor. I šta znam, generalno je to u suštini to. Da, malo pre sam zaboravio da vam kažem, kad sam spomenuo rezervoar sam na motoru da sakuplja 16 litre goriva, koja je prosječna potrošnja ovog motora? Prosječna potrošnja ovog motora je po katalogu 4,8 litre, međutim ja nikad nisam uspio da dođem do te 4,8 litre, već se cela priča vrti tu oko neke cifre od 6 do 7 litara na 100 km, dobro, možda i malo manje, ajde, neka bude 6 litara na 100 km, što je, moramo se složiti, litru i 20 manje od kataloške navedene. Međutim, možda je kataloška vožnja, možda je kataloška vrednost izvađena iz ovakve vožnje, znači 3000 obrtaja i lagano samo, znači piči gas i kao mogli bi da pređete sa punim rezervoarom oko 325 km, što je meni malo, ne bi se složili u toj cifri. Neka realna cifra da se može preći sa punim rezervoarom je od 200 do 250 km, znači kombinovane vožnje, tu ima malo i žustrije, ima malo i chill vožnje, žustrije, kombinovano vamo tamo, i tako se već može izgurati nekih 250 km i plus neka bude preko toga. Znači ja bih generalno iskreno za ovaj motor dao neku ocenu, ajde kad bi ocenjivali kompletan motor, evo, znači pustite motor, drži se na putu najlaganije, znači najlaganije, nemate nikakvih problema. Moja iskrena ta neka ocena bi bila 7,5 do 8 od 10. Zašto? Dao bih mu dobru ocenu za potrošnju, dobru ocenu za održavanje, dobru ocenu kao cenovno je, znači pozicioniran da se kreće od nekih 700 evra do nekih 1200-300, koliko idu već lepi primjerci, baš očuvani primjerci u izvornom fabričkom stanju. Pozitivna strana mu je, ajmo reći, to jest nije, to je nešto na sredini potrošnja. Jedina mana što bih mu zamerio, to je taj retro izgled i te neke godine, jebi ga. Ovo je moje tačnije 90. godište, ajmo da ga ispoštujemo ovde malo samo. Kako ide bebica, jo, lep ti poljubim,
Znači, ono, oduševljava me bukvalno iz dana u dan. Ja nisam, ljudi, verovao kad sam uzeo motor da ovaj motor može da mi donese ovakvu sreću. Znači da mi izmami ovakav kez na licu. Bukvalno za ne poverovati, znači za ne poverovati motor. Ako se pitate sad, recimo, kad budem prerastao nekad ovaj motor, šta bih uzeo sljedeće? Ja odlično znam šta bih uzeo sljedeće i šta će biti sljedeći moj motor. Znači, definitivno neću više uzimati, samo da se okrenemo, definitivno više neću gledati i uzimati R motore, jer ono, R motor je po meni da, druže, izađeš ti na autoput, da ga zavariš jedno, šta znam, da ga zavariš jedno 300 na sat i da ga ne puštaš 200 km, što bi rekao moj drugar Miloš koji me vozio Hondom CBR 1000 RR. Jednostavno, to je ta vrsta motora, dok ovaj motor, vidite koliko je sad povozan, bukvalno, pazite ovo. Znači, bukvalno je prepovozan motor, ljudi moji, kako se lagano upravlja. Neki kažu da je malo težak, tačnije, vozili su ga tu par drugara, kažu da je mnogo težak na volanu, pa druže, mora biti težak na volanu, jebote, nije ovo BMX pa da bude lah na volanu, iskreno, nije ovo biciklo. Znači, idemo još malo da se igramo. Ide. Evo ga, tu krene da mi štuca, evo, ko što možete čuti, i sad više, evo ga, prevaljuje 7000 obrtaja i već je on zverina tu, druže, nema šta tu da se više, da se priča. Znači, kako kida mačka, druže moj. Znači, šuri motor, bukvalno. Evo, imat ćete prilike da u sljedećem minutu uživate u mom slobodnom stilu vožnje. Neću mnogo da palamudim, samo ću bukvalno da vozim. I jedno ću vam reći, prijateljski savjet, izbjegavajte belu traku kad se vozite motorom. Već pri velikim brzinama bez plastika je dosta je nestabilan, znači počinje da se ljulja levo desno i nije baš ono ok bez plastika. Jer jebi ga, ovaj motor nije iskreno konstrukcijski rađen da bude naked. Ovo je motor konstrukcijski rađen da bude super sport motor, ko što i jeste izvorno, jel te? Dok je ovaj moj prepravljen i sad sama linija motora je malo onako uzdignuta i kad krene da ga šiba vetar, druže, u ovu mašinu ispred, toliko je široka da kreće da ga bukvalno ono, da ga podiže sa asfalta. Kreće da ga podiže sa asfalta i nije to više upravljiv motor i nije to motor u kojem ćete uživati da jurite 180-190 na sat. Malo pre sam uzeo preču da vam prečem što bih uzeo GSR-a. GSR je jedan prelep motor. Nije na karburatorima, već je injection motor, injection sistem ubrizgavanja goriva, tačnije elektronsko ubrizgavanje goriva. Motor ima 750 kubika i jedno stoji, sad ću vam reći koliko, da li beše 115 ili 120 konja, između 110 i 120 konja je bio uglavnom. Znači, ili će biti on ako se nakupi para za sljedeći motor da mogu da pljunem jedno 3 kusur hiljade evra, ili će biti Honda Hornet.
Znači Hornet mi je ono bukvalno takođe prelep motor koji je ono naked i jako je on dosta povozan i jednostavno je dosta lep motor. Ja sad iskreno kad gledam motor, prvo gledam da bude lep, pa tek onda sve ostalo i da se naravno lepo sedi. Evo u principu vidok na R motoru sedite, znači onako pogrbljeni celi, ovdje na ovom motoru je skroz drugačija priča, znači vi sedite kao na enduro motoru otprilike. Dobro, ne baš kao na enduro tipu, ali je to tu negde. I ništa bre, braćo moja, nadam se da vam se svide ovaj moj test motora, inače ovo je prvi test motora koji radim na ovom kanalu, tačnije na mom kanalu. Evo mi ga drugar. To je to. Ovo je bio inače moj drugar, onaj što smo se vozili skuterima, što mi iskreno i održava motor i popravlja i sve radi po motoru, znači jedino njemu dajem da ubode šrafciger bukvalno u moj motor. I ništa, to je braću u suštini to što se tiče ovog videa. Vra, druže, aj padni sad s motora, prospi se tu ko debil, neki glupi debil. Evo me, idem ja sad da parkiram motor i da idem da vam smontiram ovaj sadržaj. Nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite like, share i subscribe na naš kanal, tačnije na moj kanal. I evo, stigli smo. Znači ostavite like, share, kako beše share, podelite samo to i subscribeujte se na naš kanal za još ovakvih videa. Pišite, lajkujte, dislajkujte, ako ste dislajkovali napišite zbog čega ste dislajkovali ovaj video sadržaj, pa se vidimo u nekom sledećem klipu, a tada veliki pozdrav.